eno ga jedan. Reče kolega, parkiraj se ovde da mu prebrojimo rebra. Šta si stavio u džep pre samo 2 sekunde? Stavi ruke na kola jer ima neke budne. Noge raširi, nemoj da se praviš pametan. Baš će šamaranje ako nađem paketa. Šta ti znači ta frizura što si tako ošišan? Gdje ti je lišta, koliko imaš godina? Vidi ga kolega mali, stav je nadrogiran. Pukle su ti oči, koga si našao da foliraš? Oči su mi pukle i pega mi se baza. Jer iz tvojih usta osjeća se zadah. Zavrnuo mi šamar pa sam pao na asfalt. A na leđa mi je stavio svoj žandarski taban. Interblentava brigada gradom patrolira. Dečko je ubijen u boru pred vašim očima. Dobit ću petina ako spomenem Brankicu. Ne pričam o tome ako kažem nešto Dačiću. Druge režima ste, branite bogate, bijete narod za male pare, štitite lopove, interventna patrolira, decu maltretira. Za 2-3 paketa, 2-3 paketa, rebra su slomljena. čoveka koji je dolazio na Kosovo i Metohiju onda kada je nama bilo najteže. Pitate se stalno kome je posvećena ona pesma koju toliko volite. E pa ja ću vam reći, sa nama je večeras i general Veljko. General Veljko Radenović, o kome bih mogla još toliko toga da vam kažem. Ali mislim da će vam ova pesma sve reći.
pomaže Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje.